znanje koje postoji, sve biblioteke, svu teoriju, sve ono što je potencijalno u okviru zajednice, odnosno ako pogledamo sami u sebe i pogledamo u prvom kvadratu sve ono što znamo, ako u drugi kvadrat stavimo delatnosti, ono čime se bavimo, ako u treći kvadrat stavimo društvo, odnosno zajednicu, na primjer našu najbližu zajednicu, porodicu, prijatelje, kolege, ako u četvrti kvadrat stavimo našu prirodnu sredinu, verovatno će biti lakše pogledati šta mi znamo, čime se bavimo, kako prilazimo zajednici, odnosno kako utičemo na prirodnu sredinu. Da li utičemo na dobar način, koristan način, da li radimo sa prirodom ili smo deo problema, odnosno da radimo u onom suprotnom pravcu. Također, permakultura ima svoju jednu, po prvom kvadratu, permakultura ima obilje informacije o sebi. Više od 35 godina rada u okvirima, pomenut ću pionire permakulture, Bill Mollison, Sepp Holzer, Robert Hart. Također volio bih da kasnije odgovorim na svako pitanje i da vam podelim neke reference materijale konkretno vezano za to. Ali hoću da kažem da u prvom kvadrantu permakultura ima za sebe najmanje 10 fakulteta na evropskom nivou trenutno, postoji, radi u partnerstvu sa lokalnim zajednicama. Mogu da kažem da je Permakulturna asocijacija Srbije deo tog partnerstva, da imamo vrlo jak intelektualni network. Mogu da vam kažem da 60% ljudi na zapadu, konkretno u Evropi, u partnershipu, dolazi iz akademske pozadine. To je interesantno, ali sa druge strane pokazuje jednu svesnost i daje nam veliku mogućnost da razmenimo svo znanje u prvom kvadratu. Takođe, otvara mogućnost zajednici da doprinese svoje znanje, zato što ne postoji klasičan sistem dominacije, da kažem, koji je svojstven corporate biznisu. Ovo je više kooperativni biznis, znači radi se u zajednici, radi se na jedan blag način. Permakultura ima svoje delatnosti. Ajde, ako razumemo da mi imamo svoje delatnosti i da permakultura ima svoje delatnosti, da li mi onda možemo na toj platformi da vidimo kako ono čim se mi bavimo može da doprinese tom većem pokretu. U trećem kvadratu rekli smo da je tu zajednica. Permakulturna zajednica je vrlo jaka i postoji na celom svetu. Imamo divne primere u Južnoj Americi, gde za vrlo kratko vreme, mogu da kažem za par kratkih godina, već sada poje više miliona ljudi. Iza toga stoje slične ekonomske situacije kao što mi danas jednostavno suočavamo se sa time, kao što se suočila Kuba, kao što su se suočile druge latinoameričke zemlje. Sa druge strane, u Južnoj Americi postoji taj klimatski aspekt, a to je jedna klima tropska, gde nema zime i stalno nešto raste. Tako da je proces regeneracije mnogo brži, rezultati su tu manji rizik i jednostavno postoji i ceo taj politički, da kažem, politička volje u narodu i postoji taj aspekt prezervacije i naravno da se prestane sa sečom šuma i jednostavno puno ekoloških pitanja. Sa druge strane, pokazuje se među ljudima, u zajednici, u tom životu, u tom, kako da kažem, kroz igru i kroz pesmu i sa zajedničkim radovima, sa jednom, kako u srpskom bi bilo jedna molba, eto da se vratim na jedan tradicionalni izraz. Znači, aspekt zajednice u permakulturi bi bio u tom trećem kvadratu. Takođe, mi individualno imamo svoju zajednicu, tako da gospodin je pre par minuta pomenuo da se ćerka bavi permakulturom i da je u
uticaj permakulture u porodicu. To je klasičan primer. Jednostavno, bavljenje permakulturom otvara jedan pogled, počinje da se vidi jedna veća slika, počinje da se pokazuje jedna svest, da su svi elementi u ekosistemu neodvojivo povezani, jednostavno malim promenama na jednom nivou, direktno utiče na promene na drugom, samim tim na trećem. Kad već pričamo o ekosistemu, možda je najviše da pogledamo to sa nivoa mora ili okeana. Ako kažemo da je plankton osnovna čestica, pa iza tog planktona ide složenije biće koje se hrani time, pa iza toga ide složenije, manje ribica jede veću ribicu i tako dalje. Znači, ceo ekosistem okeana je zasnovan na osnovnoj čestici planktona. To se isto dešava na njivi, samo što su te osnovne čestice, mikroorganizmi, koji su živi na 500 metra dubine, koji žive u anaerobnom svetu, pod velikim pritiskom, velikom temperaturom, u jednom biodiverzitetu koji mi za sad sa svim naporima i sa svom naučnom analizom i dalje otkrivamo. Jednostavno, pokazuje se da životu nema kraja, jednostavno, da je stalan proces nadgradnje, da je stalan proces učenja. I tu dotičemo taj četvrti kvadrant, kažemo, ajde da ponovimo, znači, znanje, delatnosti, naša ljudska zajednica, odnosno društvo, i da pomenemo prirodnu sredinu, znači, i zemljište, to može da uključi i ovu salu, i ovde možemo da razmenimo to znanje, da postavimo neka pitanja. Savjetujemo vam da budete vrlo skeptični. Skepticizam nosi sa sobom dobro pitanje, ali samim tim poznavanje problema je pola rešenja. Tako da, ako već postoji zajednica i ako već postoji jedna platforma na kojoj možemo da postavimo pitanje, na kojoj možemo da dobijemo odgovor, onda ja verujem da treba graditi na tome, treba graditi malo i graditi na uspehu, i to je otprilike projekcija budućnosti sa permakulturnog stanovišta, naravno sa ekološkog stanovišta i sa jednim holističkim pogledom koje je sve obuhvatan. Vratit ću se na moment da pogledam ono što su mislili. Znamo da kriza postoji, znamo i da je taj aspekt krize jednostavno u pogledu, ljudskom, individualnom pogledu. Ako pogledamo istorijski 200 godina unazad, možda jedno tradicionalno srpsko selo koje je bilo izolovano, da kažem, vidjet ćemo da je to selo bilo potpuno samoodrživo. Imali su svoju zajednicu, svoju kulturu, lokalne običaje, naravno lokalne zanate i jednostavno živili su u skladu prirodom. Ako na najprostiji način vodili su prasiće u žirovu šumu i onda su se ti prasići hranili od žira i samim tim ceo sistem prehrane je bio zasnovan u radu sa prirodom. Nažalost, zbog svih promena koje su se desile na više nivoa, da kažem, pratimo to kroz noviju istoriju, vidimo da smo se negde otuđili od tog pogleda. Vidimo da smo izgubili tu živu tradiciju prenosa znanja. Vrlo je retko danas naći taj prenos znanja sa dede na unuka, kako se nekad radilo tradicionalno. Danas smo, eto, uslovljeni na jedan komercijalni način života, mnogo drugačiji u kvalitativnom smislu i drugačiji u kvantitativnom smislu. Možda su naši preci živjeli jednostavnije, možda su imali bolji sistem odlučivanja, možda su nalazili bolji način komunikacije ispod zapisa tog drveta, gde se cijelo selo moglo da se skupi, gde je svako mogo da kaže ono što hoće,
gde smo bili pre 200 godina i gde smo danas, hajde da naučimo na tim razlikama, da vidimo šta je dobro i da vidimo šta možemo da uradimo bolje. Imamo veliku šansu sada u okviru permakulture, u okviru horizma. Naravno, ništa se ne dešava preko noći, pošto se radi s prirodom. Ljudska zajednica je jedna bašta, ima mnogo plodova tu, ima mnogo potencijala. Gradit ćemo, individualno ćemo davati neke primere, imat ćemo dobar obrazovni program, iza ovoga stoji permakulturni kursevi, stoje radionice, stoje akcije. Konkretno želim da pomenem jednu koja se sad dešava 27. septembra u Pančevu. Počelo je kao jedan poziv, lokalni poziv od lokalnog inicijatora celog susreta, koja je to kontaktirao i želao u ime lokalne zajednice u Pančevu da se održi uvodni kurs u permakulturu, koji otprilike zadovoljava prisustvo 10 ljudi. Od te individualne inicijative danas imamo, posle par nedelja samo imamo jedno okupljanje koje je na jedan šarmantan, jedan divan način eksplodiralo i trenutno imamo prijavljeno 150 ljudi koje dolaze od Sombora do Niša, znači iz svih krajeva Srbije. Mi razumemo da je, kako da vam kažem, da jedan trend postoji u narodu, a sa druge strane znamo da postoji taj doprinos sa svih nivoa, posebno pomenut ću ovde Marka Ikovića, koji je jedan mladi akademik u okviru permakulturne asocijacije, koji je uspeo da i na fakultetu odbrani jednu tezu u okviru permakulture i mogu da vam kažem da je to između ostalog, ja bar gledam to kao jedno seme i jedan dobar primer. Treba početi sa dobrim primerima i onda graditi na malo i graditi na uspehu. Permakultura nosi u sebi dizajn i dizajn je jako važan. Opet ću se vratiti na definiciju permakulture, za koju kažu da je nauka ka samoodrživom ljudskom staništu kroz rad u okviru prirodnih zakona i reći ću da permakultura nosi radikalan pristup prema proizvodnji hrane, prema regeneraciji prirodne sredine, vode, zagađenje, prema energijskim rešenjima, da ona u sebi sadrži jednu integraciju ekologije, arhitekture, proizvodnje, odnosno gajanje organske hrane, gde je direktno vezana za pejzaže, krajolike, znači izvođenje radova na zemlji. Naravno, ona koristi odgovarajuću tehnologiju koja dokazano vodi ka visokim prinosima sa malom potrošnjom energije. I permakultura je generalno mogućnosti da postigne rezultate koji sa sobom ne samo da nose jedan kvantitativni zbir svih tih kilograma proizvoda, voća i povrća, raznovrsnosti, nego nosi raznovrsnost i stabilnost. Samim tim, jer radi raznovrsnosti, smanjuje se rizik, da kažem, evo najjednostavnije, ako je taj monokrop, ako je samo jedna vrsta, samim tim rizik je povećan, ako se pojavi štetočina, ili ako se pojavi vremenskih uslova, ili iz raznoraznih razloga, taj jedan glavni proizvod, odnosno vrsta je, na primer, pod velikim rizikom. Međutim, ako tu postoji raznovrsnost, aspekt biodiverziteta, onda se taj rizik smanjuje. Dobro, otprilike tu pored principa, pored etike, principe permakulture,
Molim vas, ne očekujte od mene za ovo kratko vreme da uđem u uvodni kurs u permakulturu. Za sad uspeli smo da to sažmemo na najmanje 4 sata, vrlo praktične informacije koje je sadržano u jednoj knjižici. Ja ću sad samo nekratko da vam pokažem taj naziv. To je referenc literatura po kojoj radimo. Inače, permakultura, hrvatski prevod vodič za početnike, od Grahama Barnetta, Spiral Seeda. Ako se prelistamo, evo ovako, vidjet ćete desetine i desetine slika koje u stvari za sebe nose veliku, kako da kažem, raznorazne pristupe. Govori se i o etici, govori se i o svim principima, govori se i o dizajniranju, znači uvod u pristup permakulturnom dizajnu. Uvod u permakulturu je nešto najmanje što bi vam preporučio. Naravno, individualni doprinos je važan. To ne mora da bude doprinos koji je eksternal, da kažem, spoljni. Doprinos je ako čovek nađe u sebi zanimanje, ako nađe tu želju da pročita malo. Iza toga, to je jedno seme koje se kasnije u ljudskom biću pokazuje u razvojnom procesu i naravno vodi u jednu koheziju, vodi u jedan aspekt sazrevanja, naravno i davanja plodova, odnosno proces saznanja i posle saznanja po drugom, znači delatnosti koje nas vode u izvođenje permakulturnih radova. Konkretno, zajednica oko permakulture ima u sebi više aspekata i želim da budem vrlo precizan u vezi toga i eto, piti ću više pitanja, ne bih li otvorio debatu na pravi način, jer ipak iza debate trebaju da stoje pitanje i odgovori. Možda ja nisam čovek koji mogu da dam sve odgovore, ali na sreću postoji dobar network iza mene, imam pristup bibliotekama. To mi eto daje i snagu na neki način i daje mi jednostavno konfidenciju, ne bi li, kako da kažem, se postavio na ovo mesto ovde i potencijalno odgovorio na bilo koje pitanje. Konkretno sad hoću da postavim pitanje i otvorim debatu u vezi ljudske zajednice, odnosno potencijalno jedne zajednice koja je u okviru prirodne sredine. Tu postoje aspekti ideala kojima težimo u okviru zajednice. Ja ne želim konkretno da ulazim u to, samim tim je, ajde da pomenemo, ideal slobode, ljubavi, mira, milosti, uspeha, pomoći, istine, ceo taj kontekst individualne nadgradnje. Postoji aspekt vrednosti zajednice. Šta je to što karakteriše zajednicu koja radi u skladu sa prirodom? I možemo da kažemo da je to jedan stav, znači, ali stavovi se uče, stavovi se prihvataju, mi se formiramo kroz naše obrazovanje po stavovima. Idealno bi bilo prihvatanje i biti prihvaćen, imati pažnju, imati razumevanje, refleksije, reakcije za pažnje, solidarnost, samoostvarivanje, biti u mogućnosti davati podršku, biti u mogućnosti pitati pitanje, jednostavno radi se o ljudskim vrednostima, gajiti na tome, radi se o direktnoj pomoći, radi se o spontanosti, nadarenosti, ispitivanju sopstvenih talenata i razmeri tih talenata u okviru zajednice, radi se o doprinosu, radi se o rešavanju potencijalnih problema ili sistemu u kome mogu da se reše svađe, da nađemo taj jedan zajednički zdrav pristup. Radi se o poverenju i vrednosti. Na kraju radi se i o uživanju, i o zabavi, radi se o seksualnosti, radi se i o ishrani, radi se i o aspektu samoodrživosti.
potomstvu i generacijama, odnosno zdravoj porodici i naravno u zakonu prirode, ekspanziji, znači jednom rastu ljudske zajednice. Za sada, da ne bili, samo sam dodirnuo aspekte toga. I sad ćemo u stvari da pređemo na neophodnosti, potrebe samodržive zajednice. Odnosno, koji su to neophodni elementi boljeg života, blagodeti, čak i preživljavanja. Koji su to neophodni elementi ne bi li zajednica uspjela da preživi. Isto ću vas pitati da li su to konkretno pitanja, evo da postavimo za bilo koje mladunče, za bilo koju životinjicu, evo, na primjer, da kažemo, da se odvojimo za sekunde ljudske zajednice i da pogledamo to kao ekolozi, ali sa jednim primjerom bilo koje životinjice, evo, možete mi postavite ime neke male životinjice, želim da vas umešam. Veverice, na primjer, divno, eto. Da li je veverici neophodan čist, nezagađen vazduh? Da li veverici ima dovoljno hrane? Da li ima svoje gnjezdašce da se svije? Da li je samo za sebe ili ima svoje potomstvo? Da li ima dovoljno zdravog neometanog odmora? Da li ta veverica statično stoji zatvorena u svojoj maloj kućici ili ima neku aktivnost, da li trči okolo već u svom životnom, kako da kažem, u svojoj delatnosti kao deo ekosistema. Da li ta veverica ima instinkt, odnosno jedno nasljedno genetsko sećenje prema neophodnim stvarima za preživljavanje? Na koji način ona uspeva da preživi zimu? Pitanje ima mnogo, ali na koji način se ta veverica u okviru tog ekosistema prilagođava svim promenama? Ako to važi za jednu vevericu, na koji način se odnosi na ljude? Na koji način se odnosi na ljudsku zajednicu? Da li mi u okviru ekološkog razumevanja realnosti imamo pravo na čistu vodu, na zdrav vazduh, na dovoljno odmora, dovoljno spavanja? Da li imamo taj aspekt zdravlja? To su sva pitanja sad za debatu i možda na neki način ovde, kako da vam kažem, ovo moje predavanje možda malo, eto tako, je spontano, nije akademski razređeno, nisam želeo da nesem teške reči, nisam želeo da postavljam neka pretenciozna pitanja, ali mislim da ako samo pogledamo u ove osnovne stvari, neophodnosti, šta je neophodno na tom osnovnom nivou za zdrav, dobar život, odnosno samodrživost i šta je neophodnost preživljavanja u jednom aspektu potencijalnog potencijalne slobode, u smislu da generalno prepoznamo da ljudi u gradovima su generalno potpuno vezani za svoje potrebe. Ja mislim da je to relativno dobro pitanje za debatu. Naravno, volio bih da priđete ovde, volio bih da otvorimo tu diskusiju, volio bih da odgovorim na pitanje. Sa druge strane, ako ne budem umeo da odgovorim na pitanje, verujem da ima ljudi u ovoj sobi koji bi, u ovoj prostori koji bi, eto, mogli da možda da me dopune. To govorim ne sa ličnog stanovišta, govorim zato što sam deo
permakulturne zajednice i potpuno svestan da ako je nešto što jednostavno nemoguće znati sve u okviru prirode i biti dogmat. Mislim da otprilike ovde